Zašto ste sklonili onaj bilbord? Nije sklonjen uopšte, bilbord nema dozvolu. I to radi odeljenje za urbanizam, jer se vi zalažete za nelegalnu gradnju. Molim? Jer se neko u Pirotu zalaže za nelegalnu gradnju. Ja ne sigurno. A onda kako je to pitanje? Stara zgrada Vuk Karadžić. Govorili ste da ima neki planova, te ne znam, vlasništvo državno i tako dalje. Još nije stigla mera da se rekonstruiše. Dobro. Rasnica, asfalt. Rasnica, asfalt, ne mogu ljudima da obećam ništa, ne želim da dajem obećanje bez pokrića, kad stignu na red radicu. Fasada u ulici Predraga Boškovića. Fasade, postoji javni konkurs za fasade zgrada i postoji način kako bodujemo ko dobija prioritet. Znači, uradili smo fasade, jednu fasadu, možete reći i dve, pošto je velika zgrada, sa dva ulaza u naselje Češe, u ulici Kneza Miloša. Trenutno se radi, u izradi je velika fasada sa sedam ulaza u ulici Dragoševoj. Biće konkursi za ovu godinu, dakle, ljudi ako su spremni da udruže sredstva, doći ćemo do toga da obnovimo fasade u gradu, a imali smo sredstva i da finansiramo projektnu dokumentaciju za izradu fasade. Dakle, nije to, postaviš skelu i okrećeš fasadu, moraš da uradiš kompletnu projektnu dokumentaciju, imaš predmet i predračun radova, da sad kupiš određena sredstva, pa tek onda da radiš. Ovo su tehnička pitanja više, Svetozar Markovića, svetlo, takvih pitanja ima dosta. Što se tiče javne rasvete, bit će javna nabavka za izbor privatnog partnera i za javno-privatno partnerstvo za rekonstrukciju javne rasvete i rekonstruisat će se kompletna javna rasveta u celom gradu sa promenom na LED rasvetu, gde će biti značajnih ušteda na nivou grada i potrošnje električne energije za celu godinu. Autobuska stanica je stalno bila negde na stand-by. Radi se projektno... Šta ste rekli, dopalo bi se to da rešite konačno pijacu, benzinsku pumpu, autobusku stanicu. To je neki stručnjak, sve smesti na jednom mestu nekada. Tako da... Ambijentalna celina u kojoj se nalazi Tijabarska pijaca i autobuska stanica je pod zaštitom Zavoda za zaštitu kulture, spomenika kulture iz Niša. I upravo sa njima radimo projektnu dokumentaciju i za izmeštanje autobuske stanice, i za rekonstrukciju pijace i blizu gde je objekat koji je takođe pod zaštitom spomenika kulture, rekonstrukcija objekta Bela mačka. Sa njima radimo celokupno tu projektnu dokumentaciju. E, ta Bela mačka, mi smo razgovarali sa gospođom iz Niša, projekat se radi. Projekat se radi. Kako je dinamika? Pa ja mislim da ove godine uradimo projektnu dokumentaciju, da vidimo koliko to košta, pa da vidimo da li možemo to mi sami da radimo ili ćemo tražiti možda neku podršku ili od konkursa Evropske unije ili od Ministarstva turizma. Vraćam se na zatvor ovim pitanjem koje može bude... Da li ste znali koliko je bilo tamo ljudi i da li ste znali koliko je bilo zaraženih od njih i koliko od ljudi koji su tamo zaposleni? Mi smo onako vrlo žučno raspravljali sa Ministarstvom pravde o tome i na naše insistiranje su svi bili u izolaciji, na naše insistiranje su svi testirani, svi koji su bilo kakve simptome imali, bili su u izolaciji i zbog tog čvrstog stava koji smo imali kao štab za vanredne situacije i Zavod za javno zdravlje, sprečili smo čini se neku širu eskalaciju u Pirotu jer je to bilo potencijalno žarište. A ste mogli to da izađete i da kažete narodu? Pa rečeno. A u toj formi, znate da je tamo bilo 40 ljudi, zatvorenika, da su svi bili naši koji tamo rade zaraženi i da su po 7 dana bili u karantinu da tamo rade? Nisu bili svi zaraženi, bili su u karantinu i bili su u izolaciji. Ovi naši koji su radili. Tako. Sve čestitke za gest koji su radili u jednom sezonu da stanete iza košarkaškog kluba Pirot. Što je za čestitku? Za čestitku. Istorijski uspeh košarkaškog kluba Pirot posle 68 godina za ono što se Pirot inače zalagao kao grad sporta. Ako smo nešto uložili u gradu, to je sigurno sport i sportske objekti i to je podrška svim sportskim klubovima. Tako da je ovo došlo kao šlag na tortu i ja očekujem da košarkaški klub ne bude prolazna epizoda košarkaškog kluba u ovoj najjačoj ligi, nego da daju, da tako kažem, svoj doprinos celoj toj ligi i da ostanu malo duže. Jeste zadovoljni radom vaših saradnika i direktora nekih ustanova, škola i tako dalje? O tome ćemo posle izbora. Dakle,
i posle izbora se podvlači crta za sve. Sa nekima sam zadovoljen, sa nekima nisam. Neki možemo da promenimo, neki verovatno ne možemo. Koalicija za Pirot ostale samo prostorije, postoji na zvanično ili ne postojiš? Koalicija za Pirot je udruženje građana koje nikad nije bilo registrovano, koje je nastupalo pre izbora. Hvala mnogobrojnim ljudima koji su bili simpatizeri, na neki način članovi koji su naši podržavaoci, ona će nastaviti da živi vjerojatno u nekoj drugoj formi. Sada smo na listi Srpske napredne stranke i rešili smo da ove izbore tako dobijemo i da damo podršku na taj način i predsedniku Srbije i da dobijemo podršku za razvoj daljeg razvoja grada Pirota. Intimno kao Vladan Vasić, otac porodice, šta ste za ovih 17-18 godina dobili u politici, a šta ste izgubili? Mnogo toga sam dobio, mnogo toga sam izgubio. Ali to je zaista intimno i lično pitanje. Dobro, imate li vremena za sebe, za porodicu, razumem vas, mnogo se radi, ima se mnogo obaveza i tako dalje. Pitam kao čovjek. Pa pokušavam da nađem. Dobro. Sada kažem na kraju. Morat ćete malo, ne morate uopšte, da pravite razliku kada su u pitanju medije, sloboda medije, način rada, i da razumete da medijska kuća u kojoj mi radimo svi, evo Ivana može potvrdi ili ne, da nijedna trenutka i nikada nije napisala jednu rečenicu neistinitu, da smo pratili sve aktivnosti, govorili su ljudi da sam vaš čovek, da nisam vaš čovek, ja sam bio čovek ovog grada i uvek sam pokušavao da informišemo ljudi. I sada, ovo što mi prigovarate, ja smatram da smo savjesno i profesionalno želeli da izveštavamo ljude. To što ste vi grubi prema meni, a niste prema drugima, to pokazuje vas i mene. I zato sam na početku rekao ono niče... Ja vam želim mnogo uspeha, samo na to. Radite kako mislite da je najbolje. Ovako ćemo završiti ovim čutanjem. Čutanje ponekad više kažem nego reč. Hvala. Prijatno. Hvala za razgovor. Hvala i vama.